Pa zadovoljan sam pobedom, pre svega, druga utakmica na pripremama, bitno da se pobeđuje i da steknemo tu naviku. S obzirom da su nam teške noge i da smo u fazi priprema, mislim da možemo budemo zadovoljni. Prvo poluvreme je bilo odlično, drugo malo slabije, ali u principu je bitno da smo pobedili, da nismo primili go i da nastavimo s pobedama na pripremama. Pa naravno, to je sastavni deo svakih priprema, zato i služe ovakve utakmice, da se stekne sigurnost. Noge jesu teške, međutim, bitno je, kažem, da se pobeđuje, da dolazi ta sigurnost sa te strane, da svaku utakmicu pobeđujemo, što je najbitnije, i sa nulom, tako da smo svi zadovoljni trenutno. Pa jesam, kopačkom sam dobio udarac, međutim, nije ništa strašno, to su standardne povrede za štopere, tako da nije nikakav problem. Pa dobro, Spaja i ja smo igrali dugo i u Sopotu, tako da ovo za nas nije ništa novo, slažemo se dobro, tako da biće još bolje.